Da, da, od 50-te kakav grad. Ma nije to toliko jako. Ne, ne, ti si. 50 grad. To je za umriti. Čekaj, čekaj, čekaj. Zgrada. Šta čekaj? Pa zato jer ti nije u zraku vatilo. Aha, to. Ma dobro, to ako malo skapamo, to je dar za Boga, su rekli, znaš. Za starije. Ali šta su ti te bobice, lišće? Smrikva. Smrikva. Čuvarkuća. Šta imam još? Majčina dušica. To ne moram reći da sam pijen. šipak. Če ti sad da ne pretočiš previše? Da. Malo stani. Paranda. Paranda si pošao slavno. Šipak. Onda imam unutra... Estragon imam unutra. Sigurno niste nikad rakiju pili s estragonom. Niste. Da, to je u biti da. Dodat sem. Što misliš da gre još? Ne znam. Čekaj, ćemo vidjeti. Hiti oko. Ajde, vidi. A još, još. A još je malo. Pusti, malo, pusti to. Malo. Još, još. Malo da ti ne ide preko. Kako ćeš papo? Ti ide preko, ti ćeš te. Da, lakše ćeš točiti. Alanu, hiti, hitimo oko. Daj. Imamo mi lampadinu. Imamo mi lampadinu. O, još dva deca. Ma, di je dva deca? Dva deca još. Ovo je bubi sad tog naj u bocu. Zato i radi to. Bubice mu ostavi, onda može opet. Nadoliti malo. Ja, nećemo ništa nadolivati, ne, delat ćemo novu. Ali vidi koji je. Dobre, dobro. Nadoliva što nije to. Da. Još, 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 još. Još ćemo staviti, sad ćemo piti s tega ovako i onako. Dosta, dosta. Dok god se čuje dobro bočka gre. I unutra. Dosta. Je sad je dosta? Ja. Ali sad stavi u bocu. Pa sad bi nam tribali mali mižoli, a ne? A male mižole imaju babe. Babe su nam uzele sve male mižole. Naćemo mi tega još. Ništa, nimamo boljih mižoli pa ćemo na zdravi stinča imamo. Da, ne znam, čin, čin. Nestali smo mižoli. Čin, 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 provajte i znajte mi reći. Da, sigurno ćemo provati. I znači gre unutra i grojza da bi dobilo na šećeru. Grojza gre unutra. Ne, bar, pusti bar. Grojza. Ajde to kroz nos. Ajde. Da, smrikva. Izgleda da je dobro za više puta. Smrikva. Ja treba provati. Smrikva. E, ja te malo razčepi. Ja. Da, ovo, vrati mu to najbolje. Uglavnom, živili. Od živjeli. Živjeli.